priča starca Valama Joasaf. Na nekom gradu su građani tog grada imali običaj da za svog kralja postave stranca. Obuku ga u lepo odelo, hrane ga lepom hranom, a čim pođe godinu dana, oni ga svuku, odvedu neko pusto ostrvo i tamo umre u bedi i sramoti. Kada neki drugi stranac bio postavljen za njihovo kralja, on je od slugu saznao šta će se desiti s njim za godinu dana. I on je malo po malo slao hrane, odeće i svega što je potrebno čoveku za život na ono pusto ostrvo. I kad je prošla godinu dana, oni su ga svukli, odveli na to pusto ostrvo i on je sa onim što je slao toko tog vremena uspio da preživi. Tumačenje. Naime, onaj grad, to je ovaj život u kojem mi živimo. Građani tog grada su demoni, a kralj može biti mudar ili lud. To jest, ludi su oni koji nisu ostavljali malo po malo blaga na ovom svetu, koji će ih čekati tamo u carstvu nebeskom.